Mihajlo, postoji ono što te ne ubi, to te ojače. Utakmica protiv Mladosti, bez obzira što je izgubljena, pokazala je dosta toga značajnog za dalje igre tvog tima. Najpre da možemo da igramo i sa najjačima, drugo da se izdogađalo nešto što nije trebalo njima, ali se dogodilo. I treće je utisak da smo vratili publiku u halu Kej. I trebalo bi da ova utakmica bude neka osnova na kojoj ćemo ići dalje. Tako je, ja generalno vam kažem, smatram da naša ekipa stvarno ide uzlaznim linijom. Ipak smo naleteli na jednu jaku protivnika koju ste vidjeli od organizacije kluba preko trenera i prostera. Su ekipa koja bi stvarno imala i jako veliku ulogu i u prvoj ligi. Jednostavno smo igrali onako kako najbolje znamo, dali smo 100% svojih mogućnosti, ja igračima nemam šta da zamerim, ipak smo imali poslednji napad, faktički pobedu smo imali u svojim rukama, bez obzira na sve ono što se izdešavali, bili ste i očevisti svega toga, to samo pokazuje da je ova ekipa iz dana u dan, iz nedelje u nedelje sve bolja i bolja, i ništa, ja nemam šta da zamerim, momci smo odigrali maksimalno. Publika je došla u velikom broju, očigledno smo prepoznali kvalitet, tako da bih voleo i da nastave da dolaze. Sledi utakmica koja po meni je bitna, idemo protivniku koji jako motivisano igra kod kuće, mlada ekipa koja nema šta da izgubi, njihova svaka pobeda je dodatni motiv, ali mislim da mi imamo dovoljno kvaliteta i iskustva da odigramo kao što smo odigrali protiv Vojvodine. E, upravo to, kako da unovčimo ovu utakmicu protiv Mladosti, protiv jedne ekipe za koju kad pogledamo tabelu, trebalo bi da smo tu, negde po kvalitetu. Jesmo tu, znate, jednostavno, da li bio strah i od pobede i tako dalje, mi smo uspjeli da odbranimo poslednji napad, znači da počinjemo da igramo odbranu, primili smo mali broj koševa, u toj ekipe koju proseku dobije kako protiv ga 15 razlike. Jednostavno, ono što sam vam govorio, da će odbrana krenuti, da kada ćemo krenuti da igramo odbranu, to se pokazalo kao dobro, tako da mislim da mi smo izvukli pouku iz svega ovoga, bilo je grešaka, tamo posla kao i na njihovoj strani, bilo i na našoj. Ali jednostavno pobjeda se dobija u takvim utakmicama da je pogodio Mukanović, da nije izgubio onu loptu i bi odili sa pobjedom. Ali je mnogo puta Mukanović donio pobjedu. I Mukanović nam je donio pobjedu u Smederevskoj Palanci, tako da stvarno nemam šta da zamerim, sve je to funkcionisalo dobro, idemo dalje. Sljedeća utakmica sad sam, to je. Atmosfera je dobra, vidim da je tu i Pendić, ne znam da li je u punom procesu. Da, Pendića pokušavamo da oporavljamo, videli ste sami da imamo problem sa tim rosterom, sa rotacijom u igri, ne možemo da odgovorimo jačim ekipom, pre svega fizički, pošto imamo malu rotaciju, ali i pokušavamo da sposobimo njega, da vratimo i Bork i tako dalje, da možemo da igramo onako kako najbolje znamo. Rejičević je bolestan, tokom cijele nedelje smo imali problem, Vukanović je danas prvi trening, Kosanović je takođe, Žiki je danas drugi trening, tako da su jednostavno ta utakmica, iz te utakmice smo izašli sa dosta igrača povređeni, to su sve sitne povrede, ali opet vam ne dozvoljavaju da trenirate puno. Svi će putovati. Svi ćemo putovati, to je najbitnije, mi smo ipak ekipa i stisnut ćemo zube da odigramo po meni jako bitnu utakmicu. Osim te odbrane, šta će još biti značajno kada je u pitanju prevaga? Prvo i osnovno što je prednost naša, to je to iskustvo. Možda je u ovom poslednjoj utakmici malo i podbacilo to iskustvo, ali ne treba zameriti. Smatram da su protiv Vojvodine odigrali iskustvo protiv Zdravlja. Možda ta neka pozicijona igra, jednostavno se radi o mladoj ekipi koja odlično igra u tranziciji, koja dobro trči, ali trebamo ih zaustaviti i svesti ih na pozicijonu igru i mislim ako to budemo uradili, da nećemo imati nikakvih problema. Sa nestrpljenjem očekujemo subotu, neka bude dobro. Tako, hvala.